Zapad mora aktivno da pomaže Ukrajini da se ruska vojska ne bi našla na pragu evropskih zemalja, izjavila je ministar spoljnih poslova Nemačke Annalena Baerbock tokom posete Kijevu. Sada moramo da udružimo sve snage da bi kako bi Ukrajina opstala i kako Putinove snage ne bi završile na našim granicama u bliskoj budućnosti, poručila je Baerbockova u obraćanju međunarodnim partnerima. Prenosi televizija Tagesschau, ona je konstatovala da su Kijevu izuzetno potrebni sistemi PVO i podržala je ulazak Ukrajine u Evropsku uniju. Prema njenim rečima, sakupljeno je skoro milijardu evra za jačanje ukrajinske protivvazdušne odbrane u okviru nemačke inicijative. Zajedno sa nemačkim ministrom odbrane Borisom Pistoriusom pokrenuli smo globalnu inicijativu za jačanje PVO. Sada je prikupljeno skoro milijardu evra za pružanje dodatne podrške ukrajinskim snagama protivvazdušne odbrane. Intenzivno radimo na tome da prikupimo još više, navele diplomata. Ona je istakla da se zapadna podrška Ukrajini zasniva se na dubokom uverenju da će Kijev moći da pobedi. Annalena Baerbock doputovala je jutros vozom u nenajavljenu posetu Kijevu, o čemu ranije nije saopšteno iz bezbednosnih razloga. Javlja agencija DPA, pozivajući se na svog dopisnika koji je prati na putovanju. Ovo je osma njena poseta prestonici Ukrajine od početka specijalne vojne operacije.